Poštovani ljubitelji umetnosti, da vas pozdravim u ime galerije, da vam čestitam novu godinu i zaželim sve najbolje i vama i galeriji. Nadam se da ćemo novim programom i novim radom prikupiti vašu pažnju i da ćemo zaista imati zanimljiv program ove godine. Na početku moram da se izvinim da autorka nije mogla da dođe zbog bolesti, izvinila se i tako ćemo ovako u zajedničkim snagama pokušati da otvorimo ovu izložbu. Ja ću vam reći par stvari o njoj. Dakle, rođena je u Beogradu 1983. godine, završila je Fakultet likovnih umetnosti u Beogradu, magistrirala i član je ULUS-a. Imala je za sobom više od 20 samostalnih i preko 80 kolektivnih izložbi, dakle aktivna je, ali u statusu je slobodnog umetnika. Ima vremena zaista da izlaže, prvi put izlaže u Pirotu. U katalogu izložbe je njen tekst i njeno razmišljenje, ali ja ću vam otprilike reći neka moja zapažanja o njenom radu. Slike Dragane Grujičić su prava mala filozofska promišljenja sveta koje svojim snažnim asocijativnim zahtevima podstiču posmatrača da i sam pristupi individualnim, odnosno intimnim asocijativnim seansama. U njima su dve osnovne komponente trajanja, materija i vreme, kao aktivni kreatori kako likovne, tako i filozofske vizije novog sveta. I ono što se posebno mora naglasiti jeste činjenica da je Dragana uspela da izgradi svoj autentični likovni rukopis zasnovan prvenstveno na njenim crtačkim prvorodnostima. Ona slika s pozicije pomalo izdvojenog posmatrača telo kao lično iskustvo koje svakako ne može biti distancirano od šireg društvenog konteksta gde je čovek kao društveno biće sveden na telesno biće, a odnos prema sopstvenom telu često ima instrumentalni, destruktivni i spektakularni karakter. Kroz meditaciju, oslobođenje od svega savremenog poimanja telesnosti, autor dolazi do suštine jedinstva, spiritualne i materijalne prirode čoveka. Bez obzira na tematsku angažovanost, susreli smo se sa zrelim umetničkim delom u kojem je bez obzira na sve estetsko prisutno i obilato zastupljeno. Tome treba svakako dodati i kolorit koji je vrlo specifičan i karakterističan za njeno stvaralaštvo. Iako se smatra da je ekspresionizam odbijajući, mislim da je umetnica izabrala pravu orijentaciju. Uostalom, u svim predstavama prisutno je i ekspresija i psihološko. Ja vas pozivam na pažljivo razgledanje, svakako da će svako imati neki svoj doživljaj, dakle u pitanju je figura na jedan specifičan način, nije u pitanju klasično slikarstvo, već njeno razmišljanje, jedan pogled na ljudsko telo, pre svega na žensko telo. Hvala na pažnji i ovo je prvo otvaranje u ovoj godini, nadam se da ćemo tako i nastaviti. Hvala.